samo čelik, izda duše volim čelik. Besim Kolić, klub je odigrao više pripremnih utakmica u prethodnom periodu. Da li ste zadovoljan pokazanjem? Pa jeste, odigrali smo dosta utakmica sa ekipama iz više rangova. Pokazali da se možemo nositi s njima. Bile su tu i dva turnira sa ekipama iz nižih rangova. Tu su dobijali igrači koji nisu igrali do sad. Sve u svemu dobro je, nosimo se s ekipama iz viših rangova. I bolji smo čak, ali nemamo poraza. Mislim da je sve okej. Naime, poznato je da je naša ekipa sljedeće sezone napada na rang više. Da li vi osjetite možda neki pritisak povodom toga? Pa naravno da mi napadamo rang više. Mi smo i prošle sezone napadali rang više, ali eto šta je tu je. Pritiska naravno da nema, ljudi u klubu i svi oko nas, svi imamo podršku. Tako da, mlada smo ekipa, ali nemamo pritiska, imamo samo podršku od svih ljudi u klubu. Već za manje od 7 dana očekuje nas prvo kolo, dakle druge lige Federacije Bosne i Hercegovine, grupa Centar. Protivnik je nogometni klub Moševac, dakle na Bilnom polju. Šta vi očekujete od te utakmice? Pa, očekujem da damo 100% od sebe, bez obzira koja ekipa dolazi na Bilno polje. Mi smo čelik i naravno ne bojimo se nikog, nismo se nikad ni bojali. Tako da očekujem pobjedu naravno i 3 boda da ostanu Zenci. Samo čelik, izda duše voli.